Hello, svima, ovo je Dan i evo nas u Hunger Gamesu nazad na Varki. Znači, igrat ćemo Hunger Games na Varki, kako bi rekao, Apex Production. Da, pozdrav za njega i kao što znate, namestio sam klip pre juče, pazi mene, pre dva dana. Juče sam namestio klip u vezi, kako se zove, u vezi, sad hoću brzo da kažem, u vezi Boss Briefa, znači, ne mogu sad da govorim dok pričam i dok igram, tako da, sorry bros and friends and gde čest, da ovdje. Ništa važno, osim samo hrane, ok, hrane nikad dosta, bit će nam dobro, znači, nisam se uopšte pripremio, neke teme sam onako samo na brzinu uzeo, da se kaže da sam bar neke teme uzeo, sve teme sam video pročitao, odgovorio, ako ste tako to ste mogli da primetite, znači, sve sam pročitao, video odgovorio, da ne bi bilo kasnije, njegovu si pročitao, moju nisi teo, sve sam pravedno uradio, tako da nema da se bunite, a mi sad idemo negde dalje, gore, bliže, ajmo tamo, pa možda nađemo nešto, sad sam baš onako bez veze počeo, ali šta sad radimo, ovo mi je najgluplja odigrana partija, tačnije sa čestovima, a kasnije ćemo vidjeti šta će biti dalje. Ok, ovdje je lik, pa vjerovatno ima neki sword ili nešto. Da, video me, on je mislio da ja njega nisam video. Ili možda, a nije toliko glupo. Ok, idemo na njega, pa neka crknem ono. Baš me briga. Second iron, idemo da kraftamo iron sword, pa ćemo onda na likove. Može, može. Kako da ne može, malo mi je bez veze što nije pokupio iteme, ali ok. Teme ćemo za kasnije ostaviti, ne baš za kasnije, dugo kasnije, nego sad ćemo uskoro. Znam da željni iščekujete da čujete vašu temu i znači pozdrav za svakog ko je napisao temu. Pročitat ću njegovo ime i tako da nema zabune. Ok, prva tema je od Connor Games, Corner Games, Connor, tako nešto, ne znam ja tačno kako se lik zove, ali ono. Ne znam tačno njegovo ime, ali znam da se on neće ljutiti, verovatno se neće ljutiti ako sam pogrešno pročitao ili nešto slično, tako da, eto, njegova tema je prva, a on je pitao kako sam počeo, ne, šta su moji roditelji rekli kad sam počeo da snijem. Onako, nije baš najzanimljivija tema, ali može se kazati da je zanimljiva. GG. Hajmo sad da se negde uštekamo zbog nedostatka helta, pa da onako kažem nešto. Znači, roditelji šta? Šta roditelji baš briga što ja snimam, ono? Mislim, znaju da snimam, ali ono, baš ih briga. Mislim, barem ja mislim da ih baš briga, ali ono, pa šta bi vama roditelji rekli, samo malo pomislite, ono, baš me briga, a ne, baš me briga, ali ono, ne bi bilo nešto. Wow, ne mogu da verujem! Ti si car, sine moj! Ne. Ono, opušteno, ali bukvalno. Znači, ne znam, ja sad ne mogu ni da se rasporedim itemalne veze. Bukvalno ono sve opušteno, tako da bilo bi lepo da nađem onog lika jer bi imao dosta dobar armor, ali sa dobrim weaponom ili weaponom, ne znači kako se izgovara, mi ne treba baš najbolji armor, tako da mogu da misli da sam ja neki noob pa da krenu na mene, ali kad ide ovo, onda neće. Da. Šta sad? Pa ništa nisu rekli, ono, samo Čale valjda ni ne znam jel sam mu rekao. Kjeva zna, vjerovatno je vidjela negdje moj klip, ono. Ali, okej, lik je tu. Mislio je da ga nisam video, ali jesam, video sam te! Video sam te! Video sam te! Da. Ostalo mi je malo helta, pa idemo u kuću da se uštekamo. Što vrlo volim da radim, znači jako mi je jadan armor, tako da vidite kako teško preživljavam. Ali šta sad radimo ono? Mora se malo stegnuti. Vidite šta imam. I to 7, njam. Sad bih pojao kad bi mogo, ali ono ne mogu. Hajme po još likova, ali prvi treba da se healam. Da, ostaću ovdje, pa da ne znam. Ostavio sam ovdje hrom upaljen, ajmo sljedeću temu na brzinu. Kaže, kog youtubera pratiš i šta ti se najviše sviđa kod njega? To je napisao Felz Feels HD. F
F-E-E-L-Z-Z-H-D. Znači, pozdrav za njega, car si, šansa. Mislim, car si, brate, svi su carevi što pišu teme. Znači, šta sam, moj omiljeni youtuber, da. Omiljeni youtuber, naravno Toksik, znate da volim Toksika. To možete da vidite, zašto ne baš stalno, ali ono često ga pominjem u klipu. Ok, ovi su me videli, taj, i to je tim. Tako da ne bih baš trebao sa njima da se kačim, zato što ovaj jedan ima Iron Sword, možda su na Skype-u, možda nisu. Jesu na Skype-u, videli su me, ipak nisu. Ok, mogli bi polako da pobegnemo iz ove kuće i treba mi mnogo bolji chestplate, mnogo bolji. Treba mi bolji chestplate, jer ne mogu s ovim, ono, teško mi je. Možete me razumeti, tako da ne znam ja gde sad možemo da idemo. Idemo dole tamo, znate gde već mislim da idem. U onim donjim prolazima, malo niže da se spustim. Mi smo sad na 85. i 86. visini, sad skačem pa ne vidim, ali ajde da kažemo 85. visina, a tamo dole je valjda, ne znam, nija jedno 40-ak ili 50-ak, ne znam tačno. Ne zamerite mi, sad ćemo vidjeti. A, na tim prolazima ima dosta likova, tako da možemo polako na njih. Šta bude, bude. Po prvom čestu ću skontati da li su bili ovde ili nisu. Nisu bili ovde, ali ajmo mi dalje, mislim, pazi mene dalje, ajmo mi da ovom chesteru u tom nastavimo, zato što možda nađemo second diamond, ili možda i ne. Vidjet ćemo kako nas sreće bude služila. Da, šta je bilo, kog youtubera najviše pratiš? Znači, Toksik, zašto? Zato što je lik mnogo dobar u PvP-u i dosta sam toga od njega naučio. Znači, možete vi svašta da kažete za njega, da je klinac, da je lud, ne znam, ja ne možete da kažete da je lud. Možete samo da kažete da je klinac i tako nešto, ali pogrešit ćete. Jeste klinac, brate, ali ono, ne mora da znači, ako je klinac kao ja, moje godište, da je noob i tako te fore. Znači, to je mnogo likova shvatilo pogrešno, pa ja se nadam da vi nećete pogrešno to shvatiti. Mladost, mladost, ludost. Da li ovdje ima chestova? Ima tier 2? Ne. Nikad se meni neće posrećiti tier 2 u ovim kućama. Znam da ima u jedan tier 2 samo u kući nekoj, ali ne znam tačno u kojoj kući, tako da ne zamerite. Oh my god, ovdje ima baš dosta prolaza. Nadimo se da je ovo malo bolje chest, ipak nije. Znam da nije to taj prolaz, ali ono, možemo da kažemo da je dobar, zato što možemo naći tier 1 chestove sa ironima i da... ne znam što, zašto sam sad izbacio ove, ali ne veze. Nema ovdje chestove, vjerojatno. Da, Toksik, zato što je jako dobro u PvP-u, zanimljivo mi je gledati njegove klipove. Zašto? Zato što stalno ima neku dobru temu za pričanje. Kao što ću ja sad pokušavati da nalazim dobre teme. Možda će biti ona tema kao što je on napravio, zašto je, kako je dobio ime Toksik. Pa tako ću ja možda namisliti kako sam dobio ime Dexrock. Malo je jednostavnije od njegovog, ali ono, može se kazati da je dobra tema za pričanje u klipu. I da, izvinjavam se ako sam pričala malo tiše, ne znam ja zašto, ali eto. Suza, malo da padnem tamo dole. Oh, sorry. Jako mi je nešto u grlu mi se skupilo. Dok blebećem igram. Znači, Toksik najbolji lik, Hunger Gamer, kako to da kažem, ne znam ja. Dobar igrač Hunger Gamesa, gleda sa kad ja dođem na deathmatch, ono, svi likovi, wow, full iron. I ne znam ja neke fore, ali ono, baš mi briga, ovde su otvorene vrata, što znači da je neko bio u ovoj kući, ili ipak nije. Verovatno za dobrodošlicu, čekali su nas. Da, ovaj deathmatch će biti možda malo jadan, ali ono, uploadat ću klip, zato što i onako nemam vremena. Mislio sam, pre sam to radio, znači, onako igra 1000 puta pa dok ne pobedim, ali onda to je bez veze. Sad ću svaki jedan što snimim klip, svaki ću uploadati, tako da vama ne bude dosadno da imate šta da gledate, pa ćete tako polako gledati kako ja postajem dobar igrač. Zato što ovako kad izbacujem svaki put win, ne znam ja, to mi je onako jadno, evo sad ću deathmatch. To mi je jadno i ne želim tako da igram, nije pošteno, zato što vi ćete onda shvatiti da sam ja neki pro, ono, ali ne može to, znači svi koji tako rade, vidi se da nisu provi, kao što radi Bunny Days. Znači, snimio je on koju epizodu što nije pobedio, ali on je
Ja se kladim, znači, kladim se, nemojte sada hejtujete, ali ono, znači, ja lika gledam, dobar je mnogo. Od njega sam čak i saznao za MCSG, tako da hvala njemu, da nije njega ne bi ni znao za MCSG. Tako da, ono, ota, ok, sam sebe, lol, ovo nikad nisam još idealne veze. Da. Znači, on lik onako igra moćno, hungry, ne baš najbolje, ali ono može se kazati da je dobar, zato što nije baš ni on za bacanje. Zašto? Pa zato što, pa ne znam ja, on ima svoj tim, stalno je u timu i oni mu pomažu i tako. Pa ne zamerite njemu, jeste on dobar, ali ok. Sad kad vidim ovog lika, oh my god, ovo će biti odmah poraz, ali šta ono da radimo, nema veze. Ne. Dođi, cica, da te dex ubije. Dođi, cica. Gde ovaj? Cilja me. Ti me ciljaš, a? Okej. Okay. Samo navali. Hajde, samo navali. Hajde. Moji bow skillsovi su mnogo jadni, tako da nema veze. Ovo čak možda bude i pobjeda, ljudi. Ajde, još jedan hit, ajde, to bre, pobjeda! Oni su, znači, imali mnogo bolji armor, ali ono, vrat, ovo mi je sad iz prvog puta sam snimao, znači, sad idem da crtam, sad sam počeo da crtam anime crteže, anime manga i tako to, pa sad sam zauzet sa time, tako da ostavit ću vam možda nekad sliku od nekog mog crteža u klipu, tako da vidimo se u sljedećem klipu, ponovo još jedan win, to je bilo to, vidimo se, bye!